prelo to kao i uvek. Koja je tajna te tvoje lepote, energije, svega? Šta ti to daje, toliko snagu i motivaciju? Hvala puno na komplimentu, pa definitivno ljubav prema poslu i generalno neka dobra energija koju nosim sa sobom, eto, nadam se da je to. A videli smo, izvini samo, videli smo evo taj cvet, mi si dobra svoje devojčice, stvarno videli smo kako si izgrlila, ti uvek posvetiš vreme fanovima. Pa ja sam već rekla da ne volim da kažem fanovi, to su ljudi koji me vole, poštuju i slušaju moju muziku, a konkretno ova Ruža je od jedne princeze, od jedne prave princeze, ona se zove Nina i ovim putem je ljubim i pozdrav. Evo, sada ti si imala koncert na Tašmajdanu, a sada kreće sezona Arena. Znaš da će i Aleksandra Prijović, i Milica, i Lukas i tako dalje, mnogi imati nastupe. Da li ćeš ti možda uspeti da budeš na nekom? Ne da pevaš, ili da pevaš, ili kao gost? Za sada ono što znam je da sam u vreme Aleksandrine Arene u Americi. Ne znam gde sam u vreme Miličine Arene, ne znam kog datuma ima Lukas. 20, a Lukas je 3. novembar. 3. novembar, eto, kad Lukas bude imao Arenu, ta ću biti u Australiji, tako da, ali generalno za sve pevače koje volim, uglavnom ne stignem da dođem na koncerte, retko kada, mislim da sam bila svega 2-3 puta na velikim koncertima i to u Novom Sadu. Tako da, eto. A reci nam te, ti si prvi izbacila album, da, koji si javno prošao, zatim mnogi drugi. I neko su svi pokušavali da naprave neku konkurenciju između tebe, između Milice, Pavlović, Prijovićka i svega toga. Da li zaista postoji neka konkurencija ili ne? Videli smo pa se ti i Prijovićka zajedno pevali i to. Da li postoje? Pa ne, suveta? ne. To je kada na kraju dana svako se bori za sebe i na kraju dana je svako odgovoran za svoju karijeru, tako da ne postoji. Videli smo da se družiš sa Aleksandrom Prijović, da li postoji šansa za neki duet u budućnosti, jel te pričala o tome? Nismo pričali, iskreno, svemu smo pričali, samo o tome nismo, tako da, ali ove, pitajte nju. Videli smo kada smo intervjuisali tvoje druge kolege, kad smo pitali koji je to album ovog leta, da, koga da izdvoji, uvek je bio odgovor Teja Tahirović i Aleksandra Prijović. Da li si očekivala toliki uspeh nakon ovog albuma? Uvek negde se nadaš da će to biti tako, ali sad baš da sam rekla je bit će ovako i ovako, nisam, ali sam se nadala. Da, kako sam se nadala. A možete se setiš svoje prve zarade? Kada je to bilo i na šta si potrošila svoje? Da, rekla sam već davno da je moja prva zarada bila taman tolika da kupim sebi sendvič, kafu i žvake, tako da eto na to sam trošila. Reci nam, kako ti se čini ovi dupli albumi Karleušin i Alfa i Omega, svi broj o tome, da li si čula, da li ti se sviđa? Zanimljivo. Da. A reci mi, ona te podržavala tokom takmičenja i sve, i pisali su medije da se svele na neke proslavi gde si pevala. Da. Jeste li se pozdravile? Naravno, pa zašto ne? Da. Ne možemo da se ne dotaknemo Galerine izjave zemlje, može neki tvoj komentar na to? Pa sve što god bih rekla je pogrešno, ali u svakom slučaju ja je poznajem dovoljno da znam da, to jest smatram da je izjava izvučena iz konteksta i da žena uopšte nije u tom, ajde žargonski ću reći, u tom fazonu. Mislim da stvar mi je tako, mislim da je malo to onako možda zazvučalo kako ne treba, ali da to nije bila njena ideja. Danas se Darko Lazić oženio. Svaka čast! Da li... Eto, Darko se oženio koliko, 3-4 puta, a Teja nije ni jednom se udala, pa dobro, sjajno. Pa si razmišljala ti o svojoj svadbi, kad si bila mala, nedavno, nebitno, jel znaš kako bi to izgledalo kada... Nisam, eto, možda sam ja jedina osoba koja nije kao dete zamišljala svadbu. Ne, nikada, ja sam uvek zamišljala neke druge stvari, ali svadbu ne. Jeste li zaljubljena? Ne. Nema više ni simpatije o kojima si nam pre pričala. Pa ima uvek poneka simpatija malo da bude zanimljivo, ali nije. A otvarača? Zato što evo neki pevači, na primer, pričaju o tome kako su obožavateljke navalentne prema njima i to, ali neko deluje da se više kao muškarci plaši uspešnih žena pre pevačica. Ne, a ko se koga plaši danas, ako hoće neko, ako te neko hoće, što bi ti se plašio? Pa to ti se izvedno moćno uspešna. Svaka čast, valjda je to kompliment. Treba da me hoće što sam lepa, što sam uspešna, što sam mlada, a ne da me se plaša, što bi me se plašila. A evo, mi smo sad došli sa nastupa Desilice i Plugice. Sigurno si čula za njih, svi broje o njima. Ne. Nisi čula za njih?
Znaš, udari čarapama po glavi, cipelama. Pa što bi ja to znala? To dobro pratiš muziku. Ne moraju svi sve da znaju i neću uopšte da ovaj svoj mozak opterećim informacijama koje nisu za mene važne. Dobro, ali oni su eto meni na prvom intervjuu rekli da bi volili da snime duet sa tom. Wow, svaku čast. Šta bi rekla Teja koja ima 15 godina, te i sad? Pa rekla bi joj da... Čekaj. Sa 15 godina, što sam rodila sa 15 godina. Rekla bi joj... Jesi to stvarno ti? Samo mi recite sad, da li je sve u redu ovde, da se ne nameštam? Završeno. Okej, okay, dobro. Reci nam, ti si nekog jedinstvena, eto, prije uvišku porede sa Cecom, Milicu Pavlovica Karleušom, tebe, ti nemaš neku paralelu, nemaš poređenje, jedinstvena si. Kako si to uspela da ostvariš te neki unikatni pečat na našoj strani? Pa nisam se nešto trudila, nego prosto je tako, kako je. A šta radite u slobodno vrijeme? Teja kada nema nastupe, Teja kada ima taj jedan slobodan dan, kako izgleda taj slobodan, jel koristiš telefon, jel spavaš, gledaš filmove? Da, pa uglavnom spavam, dosta spavam. Velika sam spavalica generalno, uvek bila od kako sam bila mala pa do sada. I taj neki nedostatak sna pokušam da nadoknadim. Pa družim se sa svojim malobrojnim prijateljima, sa porodicom. Idem na trening, na malo da se održim, to je to. A da li postoje neke prijatelji iz tvog privatnog života koji su prestali da se druže s tobom zbog uzme? Prosto nisu mogli da prihvate to što si ti postao. Da li mi veruješ da ne postoje? Stvarno? Ne postoje. Svi moji prijatelji su ljudi koje znam preko 10, a neke čak i 20 godina, tako da to su sve ljudi koji su ceo život uz mene i ja uz njih. Uvek. A reci nam, evo naprav, Andrana Čekić je za sebe rekla da kada popije, to je teren na karate i na agresiju. Kakva si ti kada popiješ? Kako? Andrana Čekić karate. Je rekla da rakija teren na karate, na agresiju, wow. I to. I onda se, mnogi su se, ono, to je stvarno postalo viralno. A kakva si ti kad popiješ? Ja vesela, vesela. Volim sve ljude oko sebe, grlim i ljubim. Znači ti si ja, to ja, kreneš kada ljubiš i grliš? Tako je, i jako se kajem zbog toga. Tako. To je lepo. Ne treba se previše otvarati. Pa da, a kaži mi, koje je to neko novinarsko pitanje koje tebe najviše smeta? Da li pa neko novinarsko pitanje? Ima. Slobodno reci neko ti pada na pamet. Pa ne, to su samo... kako da kažem, nije ni pitanje to što je presudno, nego samo način, da li je neko drzak, da li je neko drzak ili nije. Ja uglavnom odgovaram na drskost i na nevaspitanje. Eto. Hvala te. Ljubim vas puno.